jer naš projekat nije samo razvoj investicija. Naš projekat jeste i stručno usavršavanje, i studijske posete, i taj transfer znanja i tehnologija. Imamo planove. Planovi su da proširimo proizvodnju maline i proizvodnju kupine. Planirali smo i plasteničku proizvodnju povrća, nešto da se još poveća. Vrednost biznis planova je išla do 400.000 eura, što znači da do 200.000 eura bespovratnih sredstava Ministarstvo poljoprivrede i Svetska banka su obezbedili za našu industriju. Negde svaki treći traktor koji je nov kupljen na našem tržištu podržao je strane projekta, odnosno Ministarstva poljoprivrede. I naša menadžerka iz Svetske banke, Frauke, koja je Nemica i koja radi u Vašingtonu, ona je rekla: Milane, sad da se ovaj objekat prenese u Nemačku, on bi mogao bez problema sve standarde da ispoštuje. Samim tim, zato i ta malina koja se izvozi u svežem stanju dostiže bez problema cenu od strane kupca, a prema poljoprivredniku između 7 i 9 eura po kilogramu. Mislim da je negde idealna cena, po meni, recimo 3 eura, složili bi se svi proizvođači. Raste cena svega prosto na tržištu, cena radne snage takođe isto raste, cena maline, da kažem, pada. Dobar dan, poštovani gledalci, ja sam Miloš Stanović, a vi gledate novu epizodu Agrocast podcasta. U današnjoj epizodi govorit ćemo o trećem javnom pozivu projekta konkurentne poljoprivrede, to je projekat Svetske banke, Ministarstva poljoprivrede i Uprave za agrarna plaćanja. I oni su imali skoro posetu, odnosno studijsku posetu u Holandiji, vidit ćemo što se tiče tih iskustava iz Holandije, koje će nam oni preneti. Naši današnji gosti su Milan Stevanović, koordinator projekta konkurentne poljoprivrede. Milane, dobar dan. Dobar dan, Miloše, hvala na pozivu. Hvala ti što si gost Agrocast podcasta. I Svetlana Bošković, korisnica prvog javnog poziva. Svetlana, dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Milane, pošto smo, da kažemo, nisi kod nas prvi put, tebe smo, da kažemo, gledalci te znaju, možeš i samo opet ukratko da nam se predstaviš i da nam predstaviš ukratko projekat Konkurentne poljoprivrede Srbije. Naravno, hvala Miloše. Konkurentna poljoprivreda Srbije je, kao što si rekao u uvodnom delu, inicijativa Svetske banke i Ministarstva poljoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja, da kroz specifične investicije u razvoj poslovnih planova naših primarnih poljoprivrednih proizvođača i prerađivačke industrije podrži njihovu konkurentnost i održivost na tržištu poljoprivrednih proizvoda. Mi smo do sada sproveli dva javna poziva. Svetlana je bila korisnica našeg prvog javnog poziva za razvoj voćarstva, povrtarstva, grožđa i cveća. Drugi poziv je bio namenjen za razvoj stočarstva, pčelarstva i ribarstva. I kao što si napomenuo u uvodu, trenutno smo u fazi gde evo za 5 dana nam se završava i treći javni poziv namenjen prerađivačkoj industriji, odnosno privrednim licima, preduzetnicima i zadrugama koje vrše otkup i dalju preradu i plasman prehrambenih proizvoda. Moram da kažem, do sada smo 50 miliona eura investirali u razvoj primarne poljoprivredne proizvodnje. 50% sredstava su obezbeđena kroz finansiranje Ministarstva poljoprivrede i Svetske banke, 40% kroz poljoprivredne kredite jedne od 11 banaka sa kojima sarađujemo, a sa samo 10% učešća su naši korisnici mogli da uđu u ovaj program i da finansiraju dalje razvoj njihove poljoprivredne proizvodnje. Rekao si da je ostalo još malo do zatvaranja prijava za treći javni poziv. Kakva je zainteresovanost i uopšte što se tiče agregatora? Moram da priznam, mi smo sa velikom pažnjom dizajnirali treći poziv. I razgovori sa ministarstvom i sa Svetskom bankom su trajali nekoliko meseci, jer je treći poziv negde na izvestan način kruna jednog ciklusa, gde smo želeli stvarno da podržimo male, odnosno prerađivače do 5 miliona eura godišnjeg prometa, prerađivače u svim sektorima, znači žitarica, mesa, mleka, voća, povrća, pčelarstva i tako dalje. Interesovanje je veliko, mi smo do sada oko 100 prijava dobili, to je 100 individualnih projekata gde
naši agregatori kroz ovaj poziv su tražili procesnu opremu, opremu za hladnjače, opremu za preradu voća, preradu povrća, ali i opremu za solarne panele kako bi smanjili cenu struje, obzirom da znamo da danas troškovi energenata čine značajnu komponentu operativnih troškova, ali i specifične investicije, upravljanje otpadom, upravljanje otpadnim vodama, zatim naš program je podržao nova zapošljavanja, mogli su da angažuju tehnologe, ljude koji će se baviti brendiranjem i plasmanom njihovih proizvoda na tržište. Znači, jedan stvarno čitav set mera i aktivnosti koji su kroz ovaj poziv mogli da finansiraju. Vrednost biznis planova je išla do 400.000 eura, što znači da do 200.000 eura bespovratnih sredstava Ministarstvo poljoprivrede i Svetska banka su obezbedili za našu industriju. I ne samo to, Miloše, ovo je jedan veoma značajan korak podrške izgradnje kapaciteta naše prerađivačke industrije za korišćenje sredstava iz IPARD-a. Kao što ti je poznato, ove godine IPARD 3 kreće sa realizacijom, Uprava za agrarna plaćanja i ministarstvo imaju značajno veća sredstva, samim tim i naši poljoprivrednici imaju značajno veća sredstva na raspolaganju u odnosu na IPARD 2, i mi negde kao projekat konkurentne poljoprivrede nastojimo da razvijamo njihove kapacitete kako bi mogli da koriste i ta sredstva. Jasno, pre nego što, da kažem, se dotaknemo još nekih, da kažemo, specifičnosti iz projekta, Svetlana, zamolio bih da nam se predstaviš, da nam kažeš dakle dolaziš i čime se baviš, a kasnije ćemo se dotaći prvog javnog poziva i tvog iskustva u okviru istog. Zovem se Bošković Svetlana, dolazim iz jednog malog mesta na teritoriji opštine Brus, Žunje. Bavim se proizvodnjom organske maline, bavimo se proizvodnjom kupine, bavimo se stočarstvom za svoje potrebe, uzgajamo povrće u zatvorenom prostoru, nešto i otvorenom, uzgajamo nešto šljiva, onda... Ok, a šta je, na primjer, koja vrsta proizvodnje je primarna, da kažemo, na vašem gazdinstvu? Pa malina uglavnom. Malina je najvišim, većim delom. Imamo nešto šljive. Uh-huh. Ne znam kako biti to. Ne, slobodno, kako je, recimo, što se tiče ove proizvodnje, na kojoj površini se odvija proizvodnja na vašem gazdinstvu, recimo, tako je, koja je primarna voćarska proizvodnja? Pa malina se proizvodi na hektari 80 ari, kupina na nekih oko 60, šljive na nekih možda, ne znam, sad na pamet da ti kažem, ajde nek bude 10 ari. Da, jasno. Kako recimo rešavate te probleme što se tiče radne snage, je li to da kažem u okviru porodice, da kažem vi sami ili? Pa sve u okviru porodice. Sami radimo, sami obrađujemo to, tako da to je to. Jasno, evo, pričali smo sa Milom u trećem javnom pozivu, vi ste bili korisnica prvog javnog poziva. Šta ste nabavili iz prvog javnog poziva i da li je, da kažemo, sam taj proces bio komplikovan, proces aplikacije? Svetlana, pazi sad, što ćeš da kažeš? Da, korisnik sam prvog javnog poziva. Kao investiciju smo naveli traktor. Pa da vam kažem, nije bilo teško aplicirati za to. Prosto dokumentacija je bila, da kažem, jednostavno i popunjavanje i proces prikupljanja dokumentacije, sve. Imali ste pomoć iz tima konkurentne poljoprivrede? Mislim, za neko pitanje šta vam da kažem nije bilo... Da, naravno, jeste. Imali sam pomoć, svaka čast, ljudi su stvarno izašli u susret, maksimalno, sve što je bilo potrebno, sve je bilo lepo objašnjeno, sve baš onako kako... Da. Jasno. Milane, što se tiče sad prvog i drugog javnog poziva, da li imate možda neke podatke da vam kažete, otprilike, koji su bili, da kažemo, predmeti investicija? Pa vidite ovako, evo, Svetlana je jedna od 30%
korisnica naša oba poziva. Znači, svaki treći naš korisnik je korisnica i moram da priznam, mi smo stvarno ponosni na tu činjenicu. Uglavnom su naši podnosioci zahteva bile osobe mlađe od 40 godina sa srednjom stručnom spremom, koje dolaze iz nerazvijenih opština i sa oteženim uslovima rada u poljoprivredi. To je neka, da kažem, opšta statistika. 80% investicija čine nabavke u modernizaciju mehanizacije, što samo govori o potrebama i neophodnosti da se mehanizacija modernizuje. Evo, verujem da će uskoro i popis poljoprivrede, ovi prvi rezultati od 2023. godine, jednostavno govoriti u prilog tome. Negde svaki treći traktor koji je nov kupljen na našem tržištu podržan je od strane projekta, odnosno Ministarstva poljoprivrede. Tako da postojala je, evo i Svetlana je nabavila novu mehanizaciju, ali prosto moram da napomenem još neke interesantne podatke. Naime, 35% biznis planova je podržalo neku od mera u oblasti klimatskih promena i zaštite životne sredine. Da li je to uzgoj u zatvorenom prostoru, da li su to sistemi za navodnjavanje, da li su to sistemi za upravljanje stajnjakom, bilo tečnim, bilo čvrstim, ali investicije u obnovljive izvore energije. Imali smo 20 projekata iz oblasti izgradnje i moram da priznam, evo, mi smo, sad nas isto očekuje nova misija Svetske banke, tokom svake misije Svetske banke mi posetimo naše korisnike, to je stvarno jedna jedinstvena prilika da na terenu uživo čujemo njihova iskustva i komentari, sugestije i kritike kako bismo bili bolji. Nedavno smo posetili korisnike drugog poziva koji su gradili tovilišta. Verujte, ti objekti su potpuno automatizovani, ti objekti su izgrađeni u skladu sa najvišim standardima zaštite životne sredine i dobrobiti životinja i naša menadžerka iz Svetske banke, Frauke, koja je Nemica i koja radi u Vašingtonu, ona je rekla, Milane, sad da se ovaj objekat prenese u Nemačku, on bi mogao bez problema sve standarde da ispoštuje. Šta hoću da kažem? Mi smo stvarno pogodili ciljnu grupu kojima je konkurentna poljoprivreda namenjena i prosto sada i uz podršku i ministarstva i ministarke u naredne 4 godine ćemo nastaviti da podržavamo investicije. Fokus će biti na dalji razvoj konkurentnosti, na inovacije, na digitalizaciju, na automatizaciju procesa, na opet jedne nove mere efikasnosti proizvodnje, povećanje prinosa. Evo, čuli smo od Svetlane, skoro 2 hektara proizvodnje malina. Bili smo u studijskoj poseti u Holandiji. U Holandiji na 2 hektara oni računaju 50 tona. 50 tona? 50 tona, znači u proseku 25 tona po hektaru u jednoj berbi, a da ne pričam da imaju više berbi godišnje. Da. Tako da, koliko, evo, Svetlana, vi imate sad na 2 hektara otprilike prinos malina? Prošlogodišnji prinos, odnosno 2023. je bio nešto manji zbog vremenskih uslova. Pa imali smo 7000 kilograma. Dobro, na 2 hektara. Da. A da kažemo se, u Holandiji radi o... Što je nešto manje u odnosu na ove godine, baš zbog tih vremenskih prilika. A kako je, recimo, neko vaše iskustvo iz prethodnih godina, da kažete da je bila dobra godina, otprilike neki prinos koji je bio, da kažemo, kad ste bili zadovoljni prinosom? Pa, neki, ne znam, 10.000 kilograma. Da. Sumete. Da. E sad, Mila, da li se to odnosi u Holandiji na, recimo, zaštićeni prostor ili na otvorenom polju? I vaša proizvodnja je na otvorenom? Na otvorenom. Ono što smo mi vidjeli u Holandiji, u toj studijskoj poseti, gde smo imali prilike da stvarno naše korisnike povedemo i da vide iz prve ruke kako izgleda jedna savremena proizvodnja. I stvarno sa velikim zadovoljstvom Svetlana, još par kolega iz Požege, iz Arilja, iz Lučana, sa Kopaonika, imali su prilike da vide kako izgleda proizvodnja u zatvorenom prostoru, u stakleničkim uslovima, gde je u potpunosti digitalizovan i automatizovan sistem
navodnjavanja, zatim sistem takozvane ferti irigacije, znači dodavanje veštačkog đubriva i navodnjavanja, praćenje preko 30 parametara proizvodnje, gde vam preko aplikacije na telefonu u svakom trenutku imate podatke da li je biljka preuzela dovoljno, nije, da li nešto treba promeniti. Zatim, gde se u potpunosti kontroliše temperatura, vlažnost i ne samo to, već i osvetljenost, količina CO2 zbog proizvodnje šećera. Mikroklima, znači to su sve neki uslovi koji su u potpunosti kontrolisani, gde u stakleničkoj proizvodnji vi imate te mogućnosti. Činjenica, pored obezbeđenih, da kažem, spoljašnjih uslova, odnosno stakleničkih, to je sve u pitanju sertifikovan sadni materijal, to su u pitanju varijeteti malina, gde su visoki prinosi, gde se sad radi na otpornosti upravo na klimatske promene. Evo, čuli smo od Svetlane da je upravo su joj ti prirodni uslovi poremetili prinose. Zatim, gde je sam plod maline krupan, kako bi više plodova stalo u jednu, da kažem, plastičnu posudu od 150 grama, kako bi ona bila i lepa na oko, kako bi bila ukusna. Gde su jednostavno sve ono što je dizajnirano i način na koji je proizvodnja planirana da odgovara potrebama i željama krajnjeg kupca. Samim tim, zato i ta malina koja se izvozi u svežem stanju dostiže bez problema cenu od strane kupca, a prema poljoprivredniku između 7 i 9 eura po kilogramu. A kako oni recimo funkcionišu? Da li recimo ako imate te podatke, da li njihova, dakle njihovi primarni proizvođači odmah da kažemo nakon berbe pakuju ili ide kao kod nas recimo prodaja dalje distributerima ili otkupljivačima pa da oni plasiraju da kažemo marketima, lancima i tako dalje? Ono što smo mi videli takođe tokom te posete, posetili smo jedno od najvećih njihovih zadruga, Fruit Masters, gde oni imaju 400 zadrugara i obrađuju 5700 hektara, imaju skladišni prostor 70.000 tona i izvoze oko 120.000 tona jabuka, krušaka, jagodastog voća. Od tih 120.000 tona, oko 20.000 tona čini jagodasto voće. Znači, oni su u potpunosti organizovani, udruženi i zadruge kao takve jednostavno kontrolišu standarde proizvodnje, kontrolišu kvalitet proizvodnje i obezbeđuju kontinuitet. Tako da kupac koji je, konkretno u slučaju Holandije, najčešće dolaze iz Nemačke, Francuske, Italije, on zna i dogovara unapred količine, kvalitet i na kraju krajeva i cenu. Samim tim, oni kao poljoprivrednici tačno znaju, njegovo je da proizvede kvalitetnu robu, njegovo je da ima kontinuitet te proizvodnje i da prosto preda zadruzi i on dalje o tome ne razmišlja. Imali smo tamo sastanke sa ljudima koji se samo bave komunikacijom između poljoprivrednika i kupaca i prosto objasnili su nam kako taj sistem funkcioniše. Ipak moram zbog vaših slušalaca to i da napomenem, zadrugarstvo u Holandiji postoji od 1904. godine. I ta zadruga Fruit Masters je počela sa 24 člana, danas broji 400. I kada smo ih pitali, kako to funkcionira? To sam ja teo da pitam, da li to, da su oni samo inicijativno ili da kažemo kao kod nas što je bilo pre ono, zadruge na državnom nivou ili kao što je sad? Mislim, to su potpuno dva različite nivoa organizacije. Tako je, ali ja sam namerno i napomenuo da je to tradicija duga 100 godina. Jer, znate šta, nije problem da čovek pogreši, vidi, jedan sistem radi, drugi ne radi, problem je ako ništa ne nauči sopstvene greške. Oni su ljudi 1904. krenuli sa tim satnim berzanskim sistemom koji je jedinstven za celu Holandiju i jednostavno su iz sistema opita i grešaka videli, aha, ovo funkcioniše bolje, ovo malo lošije, i tokom 100 godina tradicije uporno grada na usavršavanju i podizanju konkurentnosti, oni su danas jednostavno to što jesu.
ali kada smo ih pitali, pa kako to funkcioniše, da li imaju ugovore, da li imaju... Mm-hmm. Kaže, funkcioniše na osnovu poverenja. Kako bi rekao? Verujte, na osnovu poverenja. Mislim, nas je bilo 15 u toj sali, moram da vam priznam, svi smo se pogledali. I iz prostog razloga što, naravno da mi želimo da dođemo do nivoa gde će Svetlana, njene komšije, prijatelji, poznanici, njih 50-100 poljoprivrednika kroz udruživanje, kroz razmenu, međusobno znanje i iskustva, kroz našu podršku, kroz podršku u investiranje nabavke njihovih potreba, da dođu u tu situaciju gde kažu mi funkcionišemo na osnovu poverenja i znamo da će svako da da najbolje što proizvede, da će svako da se posveti tome i znamo da u dobru i u zlu, kao u braku, da. Jednostavno delimo i kada je dobra cena i kada nije tako dobra cena, ali jednostavno verujemo jedni drugima i znamo da će za 3, 5, 10 godina ta proizvodnja i ta zadruga ili privredno društvo, kako god da se organizuju, jednostavno doći do jednog nivoa gde mi svi želimo da to bude. Jasno, Svetla, kako vi sad recimo predajete robu i šta je bilo recimo nešto što vam je bilo posebno interesantno, možete sa Milom da prokomentarišete, što ste tamo videli, a da vam je bilo onako zanimljivo i nekako primenljivo u vašoj proizvodnji? Trenutno naše proizvode plasiramo tako što onog trenutka kada završimo berbu u toku dana, u selu imamo otkupnu stanicu, to se doprema do otkupne stanice, tu dolazi hladnjača za koju predajemo robu. I dalje, normalno, oni to voze robu u svoje hladnjače. Kakva je bila cena? Jeste bili zadovoljni ili šta kažete tu za cenu? Pa nismo bili zadovoljni cenom. Mislim da niko nije bio zadovoljan cenom ove godine. Koliko je bila cena? A možda da preskočimo? Okej. Mogu da ti kažem, nisam bila zadovoljna cenom, zato što je negdje bilo... prva klasa je bila 160 i 180. Da. Mislim, prošle godine znaš tamo koliko je bila cena. Da. A preprošle godine je bilo onaj skok cena, pa onda... Mislim da je negdje idealna cena, po meni, recimo 3 eura, složili bi se svi proizvođači. Raste cena svega prosto na tržištu, cena radne snage takođe isto raste, cena maline, pada i nama to ne odgovara. Onda vi ste na gubitku. Mm-hmm. Zašto onda vidite da berete? Da. Jasno, poskupilo je sve generalno, svi inputi. A šta je to, Milan, recimo, da li ima neke pozitivne, dobre prakse koje bi mi mogli da vidimo od njih, što se kaže, ne da preslikamo, ali da primjenimo, da vidimo da li može neka praksa kod nas da funkcioniše. U smislu je to, dotakli smo se te priče oko voća. Miloše, u prethodnom mom gostovanju citirao sam jednog srpskog biznismena i nekako drži me ta maksima, nema potrebe da izmišljamo točak. Znači, mi smo bili u Holandiji, videli to funkcioniše, da. Ostvaruje jako dobre prinose, ali opet moram da napomenem zbog vaših gledalaca. Govori se o malini u svežem stanju. Ljudi iz Holandije koji su u Srbiji počeli da gaje malinu u svežem stanju, u staklenicima, u saksijama, sorte malina koje sam ja imao prilike da vidim tamo pre 10 godina, ali jednostavno tada ih nije bilo moguće kupiti i uvesti u Srbiju. Danas, nakon 10 godina, to je moguće. Oni samo na razlici troškova radne snage imaju dodatni profit u iznosu koliko je upravo sada Svetlana rekla da smatra da bi bila fair cena po kilogramu smrznute maline. Znači, samo na razlici radne snage za kilogram maline u svežem stanju oni ostvaruju dodatni profit od 3 eura po kilogramu. Zašto ovo govorim? Mi moramo da diverzifikujemo u tom smislu proizvodnju jagodastog voća. Zamislite situaciju, hajde da uprostimo, da 100 poljoprivrednika proizvodi malinu. I danas svih 100 poljoprivrednika proizvodi malinu za zamrzavanje. Kada bi samo njih 30 prešlo na malinu u svežem stanju,
kada bi gajilo malinu koju predaje ne samo u junu i julu, već i u aprilu, i u maju, i u oktobru, znači kada bi diverzifikovalo i sorte, tako da ima rano sazrevanje i kasno, tako da umesto da u junu i julu Svetlana i njena porodica mora da angažuje još 10-15 ljudi, kada inače nema radne snage na tržištu, nego da njena porodica tokom cele godine obrađuje ta dva hektara od aprila pa do oktobra, ima kontinuitet i u proizvodnji i u prihodu. Da, stalne prihode. Stalne prihode, nema dodatne troškove u smislu angažovanja dodatne radne snage i ima na nove sorte dodatni prihod, jer ta sva malina ne ide u smrzavanje. I sad zamislite, od 100 proizvođača, samo 30 da pređe na svežu malinu, to je odmah 30% manje maline za smrzavanje na tržištu, to je odmah i veća cena za one naše poljoprivrednike koji će raditi i dalje samo malinu za smrzavanje. I vi ste onda jednom, kako da kažem, tržišnom merom, ne želim da kažem regulisali tržište, ali jednostavno usmerili tržište da se razvija u drugom smeru. Ja moram da priznam, i stalno to sa ponosom ističem, da sam iz Arilja, u Arilju se malina gaji, zamera mi to Svetlana, kaže malina se gaji još drugde u Srbiji, ne samo u Arilju, slažem se, ali od negde od 1954. godine Arilje na ovaj ili na onaj način se bavi uzgojem malina. I nekako ceo život odrastate sa saznanjem koliko je to važan segment naše voćarske industrije. Poražavajuća je činjenica, Miloše, i to smo sada na Svetskom kongresu jagodastog voća u Holandiji čuli u Hertogenboschu, da Španija, koja do pre 20 godina nije se uopšte bavila malinom, ma nije bila, znate, kada kažete Španija, to je šunka, to je vino i to su seranovi otprilike. Dopred, znači, 20 godina jednostavno nije postojalo plantažno gajanje maline u Španiji. U poslednjih 12 godina Španija je uspela da generiše proizvodnju 80.000 tona maline za izvoz u svežem stanju. I ona je prestigla Srbiju. Znači, Španija, koja pre 20 godina nije imala plantažno gajanje maline, u poslednjih 12 do 15 godina, prošle godine, evo, izvezla 80.000 tona maline u svežem stanju. Šta to znači? Srbija koja, hajde, fluktuira ta proizvodnja, u rekordnim godinama je izlazila na 100.000 tona, ali u proseku je to negde od 80-85.000 tona maline za, opet kažem, izvoz u smrznutom stanju, gde je ta cena, evo, euro, 2, 3, znači, ide, tu se stalno varira. Stalno varira. Španija je od poslednjih 15 godina došla na taj nivo proizvodnje za izvoz u svežem stanju sa cenom u proseku od 8 eura. Kako? Transfer znanja i tehnologija, jednostavno razumevanje da konkurentno znači nove sorte, nove načine gajanja i pozvali su Holanđane da ih nauče kako se to radi. Tako da i te kako možemo da prepišemo, i te kako treba da prepišemo, i te kako treba znanje naših poljoprivrednika, koje je generacijsko. Svetlana, vi niste prva generacija poljoprivrednika u vašoj porodici, nego druga, treća, četvrta. I jednostavno imate tu situaciju da se kod nas generacijama unazad bavimo poljoprivredom. To generacijsko znanje uz nove tehnologije, transfere znanja i iskustva, verujte, Srbija može da bude opet ta super sila koja je bila nekada u zlatno doba. To smo baš i pričali u Holandiji, negde 80. godina se stvarno smatra zlatnim periodom srpskog malinarstva. Pa to sam ja hteo da dodam, mislim da i pored tog transfera znanja i da kažemo razmene iskustva, mislim da je vrlo bitno i obrazovanje. Mislim, generalno ljudi na selu mislim da moraju da šalju svoju decu da se obrazuju, pa mislim u poljoprivredi generalno, da bi onda primenili ta znanja, da bi nekako, da kažem, prevazišli te neke, što se kaže, probleme u proizvodnji.
A hoćete da čujete još jedan divan podatak. Prema mojim saznanjima, možda grešim, Srbija još uvek nema doktora nauka koji je doktorirao malinu. Eto. Tako da pozivam vaše slušaoce, pogotovo naše kolege sa Poljoprivrednog fakulteta, da razmisle o tome da doktoriraju malinu. Imamo vrhunske stručnjake u oblasti jagodastog voća, imamo ljude koji su doktorirali jagodasto voće, ali prema mojim saznanjima, Srbija koja je to što jeste u proizvodnji malinarstva još uvek nije proizvela doktora za malinu. Inače, prosto uz podršku Ministarstva poljoprivrede i uz razgovor sa holandskom ambasadom, obzirom da ja, Miloše, znam da smo kolege i da smo bojica sa Poljoprivrednog fakulteta, evo, ekskluzivno, mi ćemo ići u tom smeru da podržimo studente Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Beogradu, da na Wageningen univerzitetu, koji je broj jedan u poljoprivredi na svetu, imaju stručno usavršavanje i letnju stručnu praksu, svakoj svojoj oblasti, kako bi to znanje primenili kod nas. Da, to je baš ono što se kaže, baš interesantno i fantastičan podatak. Baš sam čitao neke vesti od članke da je Holandija, recimo, kada ne mogu zbog hladnih dana i to zbog ove energetske krize da preko zime proizvedu, ne znam, zbog visoke cene koštanja, oni su, recimo, napravili partnerstvo baš upravo sa Španijom, da im oni, što se kaže, ono, proizvedu čak i neke manjkove koje možda nekad budu imali, to jest sada su u prošle godine zbog te energetske krize, zbog upravo te cene koštanja gasa i svega, možda malo smanjila, sada će se to nadoknaditi. Tako je. Vidite, kao što sam i rekao, diverzifikacija, prilagođavanje, znate, oni su mogli da kažu, visoka cena gasa, ništa, ali jednostavno izvezli su to svoje znanje, napravili su biznis u Španiji, u Maroku, ali kada smo prosto i bili tamo i pričali sa našim kolegama, mi smo im rekli, dođite u Srbiju, hajde da pričamo o Srbiji kao destinaciji za te investicije. Evo, imate Svetlanu, imate naše predstavnike poljoprivrednih proizvođača, pričajte direktno, razvijajte saradnju, ne postoji ni jedan razlog zašto Srbija ne bi bila destinacija i za takve investicije. Moram to da napomenem, to su upravo tipovi investicija koje konkurentna poljoprivreda i Ministarstvo poljoprivrede želi da razvije u narednom periodu. I mi ćemo zajedno sa našim korisnicima raditi upravo i na novim sortama, i na novom načinu gajanja, i ono što je možda i najbitnije u celoj toj priči, plasman. Omogućit ćemo im, kao što smo Svetlani i njenim kolegama omogućili da vide u Holandiji, da i po sajmovima, evo, nedavno je u Nemačkoj završen svetski sajam poljoprivrede, da na licu mesta vide koji su to zahtevi, koji su to potrebe, standardi kvalitete i tako dalje, kako bi jednostavno svoju proizvodnju dalje unapređivali u tom smeru. Da, pa to je jako važno. Ja opet kažem, mislim da, eto, kako su i u Nemačkoj i u Holandiji napravili te, da kažemo, svetske sajmove, mislim, zašto i mi ne bi mogli da napravimo sajam. Ali opet kažem da prvo mora da vlada kod nas, mislim, kod naših proizvođača, kod naših ljudi, veliko interesovanje za takve stvari, pa da onda, što se kaže, ono, privlačimo čak iz inostranstva posete, tako da, mislim da tu treba ono dosta raditi. Čak i na podizanju svesti ljudima koliko je važno da se vi upoznate s nekim proizvođačem. Da se razmeni iskustvo, pre svega. Da, tako je. Da jednostavno popričate šta koga muči u njegovoj proizvodnji. Ako vi imate neko iskustvo, recimo šta je vas mučilo, pa podelite to sa kolegom. Naravno. Da. Uvijek. Da, tako da, eto, to je jedna od stvari, a pored, da kažemo, jel samo bio fokus u Holandiji, da kažemo, na jagodastom voću, jagodi, borovnici, kupini i tako dalje, da kažemo, nedavno vam je u posti bio i kolega iz Holandije, da li možete da nam kažete nešto više o tome? Pa, mi smo bili na svetskom kongresu, u stvari, jagodastog voća, i tu ste imali prilike da vidite upravo to, što načine gajanja, što, recimo, nove vrste đubriva koje imaju kontrolisano otpuštanje mikro i makronutritijenata,
zatim saksijsko gajenje, kontrolisane uslove i tako dalje, ali suštinski fokus je bio upravo to. Malina, kupina, jagoda, borovnica. Tako imali smo posetu i poljoprivrednika nedavno iz Holandije. Pa šta nam je u stvari negde ideja? Da sve to sad što smo videli, kako može da izgleda, prenesemo našim korisnicima. U redu, mehanizacija je bila prioritet. Hajde sada da vidimo kako, pored mehanizacije, možemo da usmerimo ka novim investicijama. Navodnjavanje, poluzatvoren ili zatvoren prostor, novi sadni materijal, sertifikovan, nove sorte malina itd. itd. Kao što sam i rekao, transfer znanja i iskustva izuzetno bitan, ali mora da prate investicije, mora da prati prosto i taj finansijski segment koji mi kao konkurentna poljoprivreda, Ministarstvo poljoprivrede i Svetska banka možemo da ispratimo. Meni se izuzetno dopada, recimo, kada si napomenuo podatak da je 30% žena apliciralo i dobilo, da kažem, u projektima, dakle, opremu, mehanizaciju i tako dalje. Sad, da li vidite vi negde možda jedno kao od rešenja za te neke ruralne sredine, da se recimo kroz baš podršku ženama, jer žene imaju nevjerovatnu ulogu na selu, bez žena na selu, dakle, naš opstanak ne bi bio moguć. Da li vidite tu neku šansu da se, da kažemo, ljudima u ruralnim sredinama omogući, da kažemo, normalno funkcionisanje, stabilni prihodi i da se, da kažemo, i tu ulažu adekvatna sredstva, pre svega u proizvodnju? Svetlana. Vidi ovako, da bi mi opstali na selu, sve manje, nažalost je sve manje te mlađe populacije na selu, uglavnom je to bude neka starija populacija. Mislim da bi žene mogle da opstanu na selu ako bi mi imali neku zagarantovanu cenu unapred. Mislim da bi selo malo više oživelo, ne samo na teritoriji, recimo, našeg mesta, na teritoriji cele Srbije. Jer to je generalno problem svugde. Da, pa i generalno i kod mene, ja živim u opštini Lebane, tu, da kažemo, jeste nekim delom povrtarska, mislim većim delom, najvećim povrtarska, ali ima recimo i kupina, malina i tako dalje. S tim što nema, da kažem, nekog vida organizovanja tu, nisam video da su ljudi nekako zainteresovani da reše te neke probleme koje imaju. A možda ako bi se, recimo, češće organizovali neki sastanci, možda bi tu moglo da se razmene neka iskustva, nešto da se novo predloži, da se proba, da se nešto ponudi, pa možda krene. Mislim da tu treba malo više edukacije oko mogućnosti, oko organizovanja, oko znanja. Mislim da tu fali dosta, što se kaže, prostora. Mi smo u periodu druga polovina prošle godine organizovali za preko 500 poljoprivrednika i naših korisnika stručno usavršavanje, naravno besplatno, prosto to nam je misija. I imali smo sreću baš u Novom Sadu da nas poseti ministarka Tanasković, koja je sama potvrdila koliko je značaj edukacije i stručnog usavršavanja naših poljoprivrednika presudan za dalji razvoj i unapređenje njihove poljoprivredne proizvodnje. Nama to stvarno jako puno znači, jer naš projekat nije samo razvoj investicija. Naš projekat jeste i stručno usavršavanje, i studijske posete, i taj transfer znanja i tehnologija, na kome verujem da sam vam dosadan svima, ali jednostavno bez toga nema daljeg unapređenja. Mi moramo da nađemo način kako će našim poljoprivrednicima na jednostavno vrlo pristupačan, jednostavan, razumljiv način biti dostupne informacije, što da ne, iz celog sveta, da jednostavno oni razumeju kako se njihova poljoprivredna proizvodnja uklapa u globalno tržište proizvodnje i plasmana poljoprivrednih proizvoda. Koristim vašu priliku zato što znam da je vaša publika, to sam baš teo da kažem, generalno mlađa. Iako, što reče moja koleginica, mi ćemo morati da napravimo jedan poziv samo za starije generacije poljoprivrednika,
jer, znate, mislim, nekako i naravno da potenciramo i naravno da podržavamo mlade poljoprivrednike i treba da ih podržamo, oni su budućnost i oni, ali uvek se setim jednog divnog našeg poljoprivrednika koji kaže, ja da promenim pol, promenim krštenicu i ne znam, pa da ali stvarno, prosto svi segmenti poljoprivredne proizvodnje moraju da budu adekvatno adresirani, to je jedan ciklus. Ciklus kreće od znanja, od razmene informacija, od razmene iskustava. Neko je kroz iskustvo došao jednostavno odličan recept za neku proizvodnju. Drugi mlađi poljoprivrednici, oni će kroz informacioni sistem tehnologija doći do iskustva kako njihovi vršnjaci rade u Španiji, u Holandiji, u Nemačkoj, na Marsu, mislim, potpuno je nebitno. Ali ono što stvarno želim da ovde iskoristim ovu priliku i da kažem, bez udruživanja nema budućnosti. Udruživanje je preduslov kontinuiteta i kvaliteta. Naravno da, evo, sada će, opet se vraćam i na popis poljoprivrede, vidjet ćemo, naša gazdinstva su mala. Da bi bila konkurentna, naši poljoprivrednici moraju da se udružuju, jer jedino je u brojkama snaga i budućnost. Moraju da ujednače kvalitet, standard i jednostavno da sutra bilo koji kupac iz Nemačke, Francuske, Italije koji dođe i koji kaže, ok, meni treba iz Srbije XY, 1000 tona, čega god, malina, šljiva, jabuka, ali jednostavno da svaka gajba bude ista, da svaka jabuka bude ista i da imam snabdevanje, ne mora tokom cele godine, zna se kad je sezona, ali vidite, evo, imali smo baš priliku kod tih ljudi iz zadruge da čujemo, oni razvijaju klupske sorte koje izvoze i u Kinu, i u Latinsku Ameriku, po celom svetu. I sad, ako je recimo standardna jabuka euro i po, njihova klupska sorta je 3-3,5 eura. Zašto ne može svako da je gaji? Tako je, ne može svako da je gaji. I ne može da je gaji baš, odnosno može da je gaji tačno tad kad je na tržištu deficitarna. Da. Šta hoću da kažem? Konkurentnost na tržištu je odavno prestala da bude proizvedem i prodam. Prosto, konkurentnost je sada mnogo više, moramo da pratimo trendove, standarde, moramo konstantno da se usavršavamo, da se edukujemo i da podržimo naše poljoprivrednike na tom putu. Poljoprivredni agrar je ove godine na istorijskom maksimumu do sada. 119 milijardi dinara, milijardu eura faktički, nikada nije bio ovoliki. Prošle godine 116 milijardi za isplate i subvencija za 21. 22. 23. Sada u 24. Ministarstvo poljoprivrede za 24. godinu samo ima na raspolaganju milijardu eura. To je ogroman kapital. I prosto ministarstvo kroz radne grupe, evo Miloše, vi to pratite, jednostavno želi da zajedno sa poljoprivrednicima taj novac usmeri na najefikasniji mogući način. Agrarni budžet Holandije za subvencije je milijardu eura. E sad, uporedite vi konkurentnost i efikasnost naše dve poljoprivredne proizvodnje. Gde je razlika u 100 godina kontinuiranog rada na transferu znanja, tehnologija i naravno, ne možemo to naravno i da ispustimo iz vida, značajnih razlika u nekom društveno-političkom smislu. Holandija je jedna od osnivača Evropske unije, tako da to svakako ne možemo da zanemarimo, ali prosto imamo priliku da razvijemo tu konkurentnost i tu efikasnost, evo, sada, od 2024. godine. Znam da pratite i proteste poljoprivrednika, i u Nemačkoj, i u Francuskoj, i u drugim evropskim zemljama, poljoprivrednici protestuju zato što je zajednička agrarna politika smanjila subvencije za poljoprivrednu proizvodnju. U Srbiji je drugačiji trend. Neke subvencije su povećane 20%, 30%, 50%, neke i 100%.
Da li je to dovoljno? Evo, i ministarka je rekla, ideja je da se povećava 10% godišnje. Tako da, šta hoću da kažem, sredstava ima, sada hajde da svako od nas odradi svoj deo posla, mi kao konkurentna poljoprivreda ćemo nastaviti da Svetlani, da ljudima poput Svetlane omogućimo pristup finansijama, omogućimo napredak i usavršavanje, kroz stručno usavršavanje, kroz studijske posete, kroz omogućavanje da kako ona sa svojim kolegama poljoprivrednicima iz Srbije, ali tako sa kolegama poljoprivrednicima iz zemalja Evropske unije, vrši razmenu znanja i iskustva, tu će se sigurno roditi ideje i kupaca, i investicije, i svašta još nešto, ali kroz udruživanje, kroz unapređenje poljoprivredne proizvodnje, kroz kontinuirano usavršavanje, stvarno možemo da napravimo veliku razliku. Jasno, prvo se nadovezam ovo malo oko Holandije što smo pričali, mislim da su oni bili u nekoj krizi posle Drugog svetskog rata i kad pogledamo taj period njihovog dakle, razvoja, to je stvarno neverovatno. Jesu oni možda imaju manje zemlje i to, mislim imaju i drugi faktora, platežna moć i svega, ali mislim da, što se kažemo, početna tačka njihova je bila da su bili u problemu i da su iz toga izvukli, da kažemo, pozitivan ishod. E sad isto... Muka ih je natrala. Da, da, rečima. Tako je. Čak 20.000, nešto sam čitao neki podatke, da su 20.000 ljudi umrlo od gladi. E sad, kao što smo razgovarali pre emisiju u neformalnom razgovoru, publika koja nas prati jesu uglavnom mlađi ljudi koji su obrazovani, uglavnom u sektoru poljoprivrede, pa čak i drugi ljudi koji su iz grada žele da se vrate. Mislim da je to jedna, da kažemo, zdrava zajednica ljudi koja želi da se edukuje, želi da napreduje, tako dalje. Mislim da je i tu ovaj ključ u tome, da i druge ljude, ono što se kaže, motivišemo da na pozitivnim primjerima, na dobrim praksama uče i da se usavršavaju. Mislim da je to nekako ključ koji možda nas dovede, da kažemo, do bolje situacije. Apsolutno sam saglasan. Još opet napominjem, kada uzmete u obzir činjenicu da pored nacionalnih mera imate na raspolaganju konkurentnu poljoprivredu, koja, evo, ove godine Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo financija zajedno sa Svetskom bankom ulazi u pregovore za dodatnih 100 miliona eura, znači za još jedan četvorogodišnji period, gde ćemo nastaviti da radimo ka podizanju konkurentnosti i efikasnosti, gde ćemo omogućiti veće investicije, transfer znanja i tehnologija, gde pored nacionalnih mera konkurentne poljoprivrede imate i IPARD, da, koji sada ima više sredstava na raspolaganju nego ikada. Pravo je vreme, i ako ste razmišljali da li da se bavite poljoprivredom ili ne, da li da investirate u razvoj poljoprivrede ili ne, pravo je vreme da se za to odlučite i da jednostavno krenete u taj sektor. Mi vam stojimo na raspolaganju uvek. Ja često to volim da kažem, prosto sve moje kolege i ja lično smo tu, stojimo na raspolaganju. Svetlana zna koliko smo i pristupačni i otvoreni, da, i uvek na raspolaganju za bilo kakva. Meni ljudi pišu i na Instagram, interesuju se i stvarno hvala. Ja uvek kada god sam u mogućnosti koristim tu priliku da eto neka svoja znanja i iskustva sa svima koji to žele podelim. Ali Miloše, stvarno videli smo i mi na ovim usavršavanjima koje smo organizovali za naše korisnike koliko ljudi jednostavno žele da čuju šta su to trendovi, šta su to jednostavno neka nova stremljenja, šta se dešava na tržištu. Znate, nas pitaju poljoprivrednici, da li da gajim borovnicu, da li da gajim sad kupinu, da li... I jednostavno vi morate da pratite trendove. Ja sam se oduševio, moram, to jednostavno, sva sreća, pa sam sedeo, inače bih verovatno pao. Imate u Holandiji Rabobanku, imate sektor za investiciju jagodasto voće. I jedna gospođa koja je direktor riska, za, znači procena rizika za investicije u banci u sektoru jagodastog voća, ona je nama održala, to je bila prva prezentacija, gde je pokazala trendove za 24. godinu, navike kupaca, troškove,
inputa, znači đubriva, energenata, vode, sadnica i tako dalje, navike kupaca u Evropi kao najvećem, Navike kupaca kao poljoprivrednih proizvođača ili potrošača hrane? Potrošača. Zatim situacija u Ukrajini, kako utiče na logistiku, na troškove transporta, ali prosto i kako vrši jednu promene na samom tržištu i na cenovnom tržištu generalno u Evropi. Verujte, ja sam prokomentarisao, svaki ministar poljoprivrede u Evropi treba tu prezentaciju da ima prvog u godini, da bi koliko jednostavno, pazite, to je banka, to je poslovna banka koja tako po dubini analizira navike kupaca i čemu mogu da se nadaju ljudi koji su u sektoru jagodastog voća. Ono što je ona zaključila je pozitivno, moram to prosto da napomenem. Naime, konkretno kod borovnica, smatra se da je prošla godina dotakla dno što se tiče cene borovnice i da sad samo može da ide ka gore, tako da postoji optimizam. I generalno navike kupaca u Evropskoj uniji, navike potrošača, nećete verovati, poverenje u oporavak ekonomije, znači to su sve faktori koji utiču na cenu, prema njenom istraživanju i prema istraživanju njenih kolega daju jedan optimizam da ove godine cene generalno u sektoru voćarstva, a pogotovo luksuzne robe kao što je jagodasto voće, ima razloga za optimizam. Evo, samo još jedna stvar koju bih hteo da kažemo, da pojasniš gledalcima u smislu toga opredeljenja sredstava za ulaganje, jer sam video dosta da na društvenim mrežama ljudi stalno pitaju kad nešto objavimo, kad će traktor. Mislim da nam objasniš koliko je važno da se recimo davanje u poljoprivredi izbalansiraju u smislu podrške u investiciju i direktna davanja. Tako isto što su bilo često pitanja kad će opet za fizička lica u poljoprivredi, trebalo bi da se to mislim što se i radi, da se izbalansira, da se ulaže u nosioce, a da se ulaže i u agregator, jer ako imamo s jedne strane masovnu primarnu proizvodnju, a da to nema ko da preradi, da skladi svi, da plasira, onda ništa ne smo radili. Tako je i upravo to je onaj lanac o kome smo pričali. Jednostavno, svi učesnici na tržištu moraju da podižu nivo svoje konkurentnosti kako bi ne samo bili prisutni, kako bi opstali na tržištu. S jedne strane, primarni poljoprivredni proizvođači kao što je Svetlana, ali s druge strane i onaj njen otkupljivač. Znači i onaj hladnjačar i onaj što sutra prerađuje njenu malinu u sokove sa etiketom, u džemove, u neke druge vrste finalnih proizvoda. Ja sam razumeo da ćete danas imati priliku da razgovarate upravo i sa prerađivačima voća, tako da jednostavno celokupan lanac poljoprivrede i poljoprivrednog tržišta mora da ima pristup finansijskim instrumentima da bi mogao da unapređuje svoju konkurentnost. Ne bih sada, možemo da pričamo o jednostavno situaciji koja nije bila zavidna ni za naš prerađivački sektor. Prošle godine je stvarno bila za ceo svet, ne samo za Evropu, ne samo za Srbiju, za ceo svet u poljoprivredi najizazovnija godina u poljoprivredi. Srbija se stvarno i ceo naš sektor se nosio najbolje kako je znao, ali prosto, opet napominjem, ima razloga za optimizam i 24. i u narednim godinama postoje sredstva na raspolaganju i stvarno možemo svi zajedno mnogo da uradimo. Na kraju krajeva, Miloše, i vaša emisija toliko promene pozitivne je dala u našem sektoru i u agraru generalno. Ja sam onako pasionirani ljubitelj i redovno pratim i vaše objave i posao koji ste vi uradili u delu informisanja, ali i edukacije naših poljoprivrednika je izuzetan. I stvarno svaki put me raduje kada čujem kolege, kada čujem ljude koji su otkupljivači, kada čujem ljude iz industrije, kada dovedete nekog primarnog poljoprivrednog proizvođača, kada sa terena prenese
informacije iz prve ruke i kada to dopre do vaših gledalaca, onako što se kaže u jednom izvornom obliku, da i oni čuju šta se dešava. Na kraju krajeva, svako novo iskustvo je dobro za naš sektor. Da, mislim da je to nekako posebno važno da kad ljudi, mislim, dešava se nekada da ljudi i gube malo motivaciju koji su naselili to, ali kad, mislim da kad vide iskustva drugih ljudi, pa kad vide pozitivne prakse i kad kažu, pa čekaj, nisam ja u ovome sam, evo, ljudi se organizuju, uče, edukuju se, napreduju, došli su do nečega, tako dalje, mislim da je to nešto što svakako, mislim, trudit ćemo se da zaživi, ali vidjet ćemo opet kako bude. Eto, za kraj, Svetlana, pitao bih vas, kakvi su, recimo, vaši planovi na selu, mislim, da li imate planove neke nove investicije što se tiče proizvodnje? Imamo planove. Planovi su da proširimo proizvodnju maline i proizvodnju kupine. Planirali smo i plasteničku proizvodnju povrća, nešto da se još poveća. Uh-huh. Za sada. Dobro, ovo je odlično. Ba, mislim da će, što se kaže, biti tu i podrške i finansijske i što se tiče edukacije, svega da to, da dođete do tog cilja. Nadamo se, pozitivno. I ovako, Milane, tebi bih pitao za kraj da poručiš našim gledaocima što se tiče, dakle, poziva, ostalo je još svega nedlju dana da se prijave i koga bi voleo da gledaš u podcastu. To smo uveli nekako pitanje na kraju, pošto u drugim podcastima često navode, da kažemo, knjige da se preporučuju, a mi ćemo goste. Knjige ćemo, da kažem, u nekom drugom segmentu. Hvala Miloše. Tako je, ostalo još manje od 7 dana do zatvaranja trećeg poziva. Stvarno pozivam vaše gledaoce da, ukoliko su imali neka razmišljenja da li da se prijave ili ne, obavezno da se prijave. Ovo je jedinstvena prilika da dobiju značajna sredstva za unapređenje njihovih kapaciteta za preradu. Jedinstvena prilika da investiraju u procesnu opremu, u izgradnju, u obnovljive izvore energije, u plasman njihovih proizvoda na kraju krajeva na tržište. Tako da stvarno radujem se kvalitetnim projektima i u nekoj narednih emisija bit će mi drago da, kao što smo evo danas imali Svetlanu, tako i možda ugostite nekoga od agregatora, korisnika ovog trećeg poziva. Što se tiče nekog budućeg vašeg gosta, ja moram da priznam, evo, u ovom nekom proteklom periodu stvarno sam imao prilike da upoznam mnoge izuzetne ljude iz sektora poljoprivrede. Prosto posao kojim se bavim je takav i daje mi taj luksuz da upoznem ljude iz voćarstva, povrtarstva, primarne proizvođače, otkupljivače, prerađivače, stvarno ljude iz naučne zajednice, ali voleo bih da ugostite ministarku poljoprivrede, Jelenu Tanasković. Voleo bih da jednostavno ministarka koja je u proteklih godinu dana donela ogromnu promenu u sektoru, kako u načinu jednostavno razmišljanja, tako i u oblasti digitalizacije, e-agrara. Prosto mislim da je ona prava osoba za vašu emisiju. Mislim da je ona osoba koja će znati kako da se obrati mladim poljoprivrednicima, šta da im poruči i možda i da odgovori i na neka od pitanja koje vaši gledaoci vam i postavljaju i nekako iz prve ruke da čujete od nekoga ko i pravi agrarnu politiku i donosi odluke u pogledu jačanja sektora poljoprivrede i unapređenja konkurentnosti celog sektora, šta je to što nas očekuje i ove godine i u nekom narednom periodu. Tako je, hvala ti Milane, nadam se da ćemo imati prilike da ugostimo ministarku i još, da kažemo, kvalitetnih gostiju i nadam se da ćemo imati priliku da i posetimo neke korisnike i da vidimo kako to izgleda i direktno na terenu, tako da radujemo se, što se kaže. Hvala i vama na gostovanju, bilo mi je izuzetno drago da vas ugostim. Hvala. Poštovani gledaoci, ovo je bila još jedna epizoda AgroCast podcasta. Pratite nas na društvenim mrežama, a mi se vidimo u narednoj epizodi.